Pa ja mislim da svi koji su danas učestvovali, jeste da je kratko trajalo, ali bilo je zanimljivo i napetati. Rezultatski pokazalo da je neizvesnost do samog kraja bila i rezultat 4-4 pokazuje da se dobar fudbal igra. Naravno, eto, Andrija nek nastavi i daje golove kao što je i danas dao, bit će sve u redu. Pa lepo si rekao, nastavili smo put ka vrhu, eto sad da se probijamo i nadam se da ćemo u narednih par kola doći do te prve željene pozicije i da ćemo imati snage i znanja da na to mjesto izdržimo do samog kraja. Dobro, željena forma, kao što se pokazalo na prethodnoj utakmici, još nije dostignuta, ali važno je da se pobeđuje. Opet smo zabeležili pobedu bez primljenog gola, što je isto jako bitno. I eto, imamo sad ovu lepu nedelju da pokažemo zašto smo se celo leto spremali i da smo spremni za titulu ove godine.